Farim ću sjebala s Filipom, to ima više pregleda nego tvoje pesme, to sam čuo. Kažu pa neće, a? Ne, to si čuo, šta si još čuo? To sam samo sam to čuo, izvini. I šta si još čuo? Ništa drugo. Reći? Ozmjeno. Znam, ja sam se raspitivao što reći što si još čuo. Da, pa ložim se na tebe, nisi znala. Pa to svakako. Ložim se na tebe. Da nije Filip ovde, normalno da bi me muo. Što bi te muo, ajde, što misliš, zašto, sad ti to imaš da bi ja muo? Dva silikona i šta još? Što bi ja te muo, šta ti to imaš zanimljivo? Zahvali Anđele Vertici što te uvela ovde, ajde, čao. E, sad, što se tiče toga, kako ona to mene uvela, šta? E, šta to piše ajde, bre, molim te. Pa nije ona Filip da ja me uvede. Ja da sam muš koja dozvolim da me devojka uvodi u reality samo zbog seksa, znači ubila bi se. Alo, kretenu, ja nju upoznao 5 dana pred... Dobro, čekat ću 100 za to. To sam sasvim slučajno čula, inače me ne zanima. Sad si se dotakla toga, brate, to mi je bolna tačka. Mene ovde niko nije uveo, sigurno ne Anđela Veštica koju sam upoznao 4 dana pred reality. Nija. Jesi čula šta sam ti rekao? Dobro, onda smo svi mi pogrešno čuli. Šta si čula nju, šta ona izjavila? A što ste pozvali? Koja je tvoja ljubav? Šta? Čekaj, čekaj. Što ste pozvali? Stvarno, okay, odgovorit ću ti na to. Mene su pozvali zato što sam njegova bivša devojka. Hoćeš prvo da ti odgovorim na prvo pitanje pa na drugo. Šta? Jel ti možda čuješ?